račune, pendo! Nemoj gore, pići, vrati nazad! Ja! Yeah! Šta se stalo? Šta? Ja vidim da ću džepu lobim tebi. Bravo, Šavi! Džep, kada ćeš ovdje žiđe mi ruke? Može, hajda! Hajda! Odmori se! Zumeš? U centrali, u stranu udari. Lepo centrali. Šansa je to bila i da vidimo gol 1-0 za domaću ekipu. Dakle, samom finišu, da li u poslednjem minutu prvog poluvremena ili u onom minutu jednom koji treba da bude nadoknađen, sada nije ni bitno. Domaći vode. Dakle, Mešo Dubočica 1-0.